a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon desetodnevne opsežne akcije, detaljnih provera svih tragova i informacija, uhapsili su dve osobe iz Bora zbog sumnje da su ubili dvogodišnju devojčicu D.I. Osumnjičeni su u potpunosti priznali izvršenje ovog zločina, u toku je još uvek pretraga terena u potrazi za telom. U ovom slučaju razgovaramo sa kriminologom Ratomirom Antonovićem. Dobar dan i dobrodošli. Vi ste već bili kod nas u emisiji, komentarisali ste ovaj slučaj. Ja bih na početku voljela da se nadovežemo samo na koleginicu Anu Vojvodić, koja je rekla da je najbitnija informacija zapravo da telo još uvek nije pronađeno. Kako vi komentarišete to? To zaista jeste veoma čudno. Mi imamo priznanje ovog strašnog zločina od dvojice radnika komunalnog preduzeća. Oni su detaljno opisali kako su izvršili ovaj strašni zločin, ali zaista je čudno da oni nisu priznali šta su učinili sa telom, odnosno da nisu rekli gde je telo. Prosto budi se neki čudan osjećaj kod svih nas koji ovo pratimo, da je veoma neobično da ako već imamo priznanje koje, dakle, nije upitno, zašto onda i nemamo informaciju gde se nalazi telo? To je suštinsko pitanje sad ovom momentu. Iako su priznali krivicu, još uvek imamo nelogičnosti u ovom slučaju. Apsolutno, jer postoji ona stara kriminalistička izreka: nema tela, nema dela. Dakle, veoma je čudno da pored priznanja koje je upućeno i dato nedvosmisleno od strane obojice, zašto nemamo informaciju gde se nalazi telo. Da li je ovo, nažalost, scenariju negde koji ste vi i očekivali od početka, od kada smo i saznali za slučaj? Nažalost, moram da vam kažem da je za mene ovo jedno razočaranje veliko, jer ja sam stvarno očekivao da je dete živo, odnosno da je ona žrtva nekog kidnapovanja i da će se u nekom trenutku saznati neka informacija. Onaj snimak iz Beča je kod mene probudio nadu da se zaista radi o tom detetu i da je ona živa i zdrava, jer nekako mom umu, bez obzira i na profesiju i na struku, nije bilo prihvatljivo da neko može ubiti dete od nepune dve godine. Prosto mislio sam eventualno da se radi o nekom nesrećnom slučaju, što ovo, ako gledamo u osnovi, jeste nesrećni slučaj. Saobraćajna nesreća se događa i to je, nažalost, pojava koja može da se desi, ali ono što je usledilo nakon te saobraćajne nesreće prosto dovodi u pitanje da li su ova dva čoveka zapravo pripadnici ovog ljudskog roda. Mislim, kako su mogli da ne ukažu osnovnu pomoć detetu od nepune dve godine, kako nisu pozvali majku, kako nisu odvezli dete u prvu hitnu pomoć, ambulantu, bolnicu. Mislim, to su zaista pitanja koja prosto da li vredi postavljati danas. Mislim, to je zaista protivi se zdravom razumu. Svi smo se složili, svakako postavlja se pitanje da su ispoštovali proceduru, to bi bilo nešto totalno drugačije, drugačiji slučaj. Ovo je sada reč o ubistvu, ali postavlja se pitanje, to nije samo jedna osoba, već dve osobe. Tako. S tim što je jedna osoba S.J. bio za volanom. Kako će se sada suditi S.J. i D.D. kao suvozač? Ovde ima puno nejasnoća. Dakle, lice koje je naravno udarilo dete, lice koje je upravljalo motornim vozilom, ima veću odgovornost. Ali mi imamo neke teorije koje su se opet plasirale u javnosti. Opet pitanje je koliko su i te teorije tačne, jer mi smo, nažalost, videli da u ovom slučaju je bilo puno kontroverzi, puno nekih netačnih informacija. Imamo saznanje da se dete tokom transporta od mesta nesreće do te kobne deponije probudilo, dakle da je ono bilo samo u nesvesti i da je onda suvozač praktično dete udavio. Dakle, tu se sad postavlja pitanje, dakle, ko je izvršio krivično delo teškog ubijstva? Da li lice koje je upravljalo motornim vozilom ili lice koje je bilo na suvozačevo mesto? Jer da je dete samo udareno, prvo, to ne može biti neka velika brzina kretanja, jer se radi o nekategorisanom putu, makadamu. Nije mogla biti neka velika brzina kretanja, te da bi ta brzina kretanja bila uzrok smrti. Da bi bila kobna. Tako je. Logično da je dete možda imalo neku telesnu povredu, da je bilo u tom trenutku živo. Međutim, zašto je bilo potrebno dalje to dete lišiti života? Mislim, to je, taj moment je ovdje vrlo, vrlo problematičan. Rekli ste da se sada stvaraju brojne teorije. I to je jedna od teorija, sve ćemo saznati upravo tek kada bude pronađeno telo kao glavni dokaz i kada se bude uradila obdukcija. Do tada
sigurna sam da će se pojavljivati još informacije i još teorija. Ono što je bitno da razjasnimo jeste šta znači kada padnete na poligrafu, s obzirom da je objavljena informacija da su njih dvojica pali na poligraf, odnosno da su imali zakasnulu reakciju. Uglavnom se radi o tome da lice koje se poligrafski testira ne govori istinu. Naravno, teorijski je moguće da padne na poligrafu i neko ko ne govori istinu ukoliko poligraf ustanovi neku radnju, odnosno neku reakciju organizma koja bi mogla da ukaže eventualno na negovorenje istine, odnosno na iznošenje lažnog iskaza. Međutim, ja verujem da su ova lica zaista pala na poligrafu zato što nisu govorila istinu i prosto mislim da se zaista radi o izvršiocima ovog gnusnog krivičnog dela. Samo je još ostalo da se utvrde te pojedinosti koje u suštini ništa suštinski ne menjaju. Mi, nažalost, imamo jednu veliku tragediju i ja koristim priliku zaista da i porodici i svim građanima Srbije izjavim saučešće, jer ovo je veliki gubitak ne samo za porodicu Ilić, nego i za nas kao narod i kao državu. Jeste, to je ono što je ostalo sada da svi zajedno uradimo, da izjavimo saučešće i porodici, ali Ratomire, šta znači to što još uvek nema traga od tela? Ono što je bitno jeste da su odmah od prvog dana uključene termovizijske kamere, uključeni su specijalno obučeni psi za potragu. Oni nisu osetili miris na telu gde je navodno udarena tanka. Nisu, zato što je došlo do tog kontakta bukvalno na izlazu iz dvorišta, ako sam ja dobro napravio rekonstrukciju ovog celog događaja, i dete je stavljeno u vozilo i potom odvezeno. Tako da psi su mogli da osete mirisni trag bukvalno do mesta gde se desila nesreća i potom dalje taj trag je nestao. Termovizijske kamere tu nisu također mogla da daju rezultat, jer telo, nažalost, više nije imalo temperaturu, nije mogla više da se oseti njeno prisustvo. Tako da sve te, da kažemo, tehnike koje su upotrebljavane, naravno, jesu dobre, ali u ovom slučaju nisu bile od koristi. Mi smo na kraju, zahvaljujući forenzici, saznali da je dete bilo u tom automobilu koje je bilo forenzički obrađeno. Nađeni su tragovi krvi, dakle biološki tragovi su nađeni, i na osnovu njih je došlo do zapravo utvrđivanja da je dete bilo u tom vozilu, naravno u sadejstvu sa GPS uređajem koje je službeno vozilo vodovoda Bora imalo, i zahvaljujući, eto da kažem, ta dva elementa, forenzici i tehnici, mi smo saznali šta se u stvari desilo. I naravno to priznanje koje je suštinski bitno. Jeste, utvrđeno je da je krv pripadala devojčici. Doći će nam i forenzičar nešto kasnije u studio da razjasni sa svoje tačke gledišta. Vi ste izjavili u jednom od prethodnih pitanja: nema tela, nema dela. Tako se to u kriminalistici naziva. Dok se ne utvrdi gde je telo, mi zaista ne možemo ni da znamo sve konkretne pojedinosti. Da li je dete podleglo povredama usled udarca motornog vozila, da li je došlo do sufokacije, odnosno davljenja. To su sve, da kažem, neka pitanja koja ćemo saznati tek u onom trenutku kada se bude našlo i telo. To su odgovori na koja mi sada nema, zapravo pitanja na koja mi nemamo odgovore u ovom trenutku. Iz vašeg iskustva, eto, koje je vaše mišljenje, da li možda lica koje su S, J i DD, da li oni možda prikrivaju mesto na kome su ostavili telo? Apsolutno. Tim pre što imamo jedan nesklad gde je jedno lice, čini mi se S, J, zapravo posle otišlo do te deponije i promenilo mesto nalaženja tela, i on sad zapravo neće da otkrije gde se telo nalazi, upravo da se ne bi saznala ta istina usled čega je nastupila smrt. Sudsko-medicinskim veštačenjem će se to vrlo lako otkriti. Ali oni su priznali šta su uradili? Oni su priznali, i zato i kažem, na početku sam to rekao, i velika je dilema zašto ne priznaju i gde je telo. A ja ne verujem da se nešto sa telom umeđu vremeno desilo mimo njihovog znanja, pa da sada i oni nemaju informaciju o tome gde se telo nalazi. To bi onda podrazumevalo umešanosti nekog trećeg lica, što mislim da je u ovom trenutku malo verovatno.
Da li ste se od početka, od kada se desio ovaj slučaj, zapitali da li je moguće da to bude prvi komšija iz Banjskog polja koji će da uradi ovako nešto? Nažalost, u ovakvim situacijama su svi, da kažemo, sumnjičeni. Mi, kada krenemo u takvu neku, da kažem, istragu, mora se uvek poći od neposrednog okruženja. I to sam i kod vas rekao na početku istrage, mora se poći od onih koji su, da kažem, primarni nosioci određenih informacija. To je naravno najbliže okruženje samog deteta, u ovom slučaju majka koja je bila taj dan sa njom, i naravno taj komšiluk, to neposredno okruženje. I nažalost uvek se ispostavi da je neko iz tog neposrednog okruženja ili znao ili bio umešan u neko takvo strašno nedelo koje se potom desilo. Ovo je splet, ja bih rekao, nekih nesrećnih okolnosti. Da je dete izašlo na ulicu, da je tuda prolazilo to vozilo, da su oni vozili pod malo većom brzinom nego što je bila dozvoljena, i da se sve to potom izdešavalo na takav jedan zaista čudan način. A u potragu je bila učestvovala je cijela Srbija. Znate i sami koliko dobrovoljaca je otišlo u Bor, odnosno u Banjsko polje, da traži devojčicu D.I. Moje pitanje sada je, svi smo bili umešani, svi su komentarisali nešto na društvenim mrežama, mediji su prenosili sve informacije. Da li mislite koliko je to odmoglo, a koliko je pomoglo u ovoj situaciji? Nažalost, bilo je mnogo zlonamernih komentara, veoma ružnih komentara je bilo. Imali smo ljude koji su otvoreno uperivali prst prema majci deteta, koja je, moramo biti toga svesni, najviše pogođena celom ovom, naravno i otac, ali majka, jer je ona bila neposredno prisutna. Praktično na njen očigled je dete nestalo, i jako je bilo to ružno i neprimereno. I sad kad vidim ovaj krajnji epilog, mislim da svako ko je na nju sumnjao i bilo šta ružno za nju rekao, treba da se u najmanju ruku postidi, a onda i javno da se izvini i njoj i celoj porodici, koja je zaista prošla kroz jedan pakao. 10 dana, evo, ja polazim od nas koji nismo, što kaže, ni poznavali dete, pa koliko je za mene lično ovo veliki stres. A zamislite kako je to tek majici, ocu, dedi, baki, bratu. Pritom niko nije imao u obzir da je to trudna žena. Dakle, ona je u jednom posebnom stanju već zbog činjenice da je trudna, da treba da se porodi. I niko to nije uvažio, već su svi javno je osuđivali, iznosili su najgore pograde i, što je najgore, optužbe na njen račun. Tako da mislim da smo sa te strane kao narod malo podbacili, ali smo zaista dokazali jednu složnost, jednu kompaktnost, jer smo svi manje više pomogli na neki način da se sazna istina. Istina nije lepa, ali opet bolje je saznati bilo kakvu istinu nego živeti u neznanju i ne znati šta se sa detetom na kraju desi. Jeste, kada smo saznali informaciju, mislim da je cijela Srbija samo... Da je nastao muk. Apsolutno, apsolutno. Jeste. Da li vi smatrate, koliko po vašem mišljenju će trebati vremena da se pronađe telo? To je zaista pitanje na koje je vrlo teško dati odgovor, jer zapravo ako budu dvojica izvršilaca ovog krivičnog dela hteli da kažu punu istinu, mi ćemo vrlo lako saznati gde je telo. Mislim da njih treba prosto pritisnuti pod znacima navoda da prosto kažu istinu do kraja, jer oni očigledno ne žele da se telo iz nekog razloga nađe, i zato i daju te verovatno netačne informacije, jer da je dete bilo na deponiji, bilo bi nađeno, to je sigurno. Vidimo sada, pretražuju se njihove porodične kuće, što opet može da bude dobar pravac kretanja, jer logično je da su oni možda nju negde sakrili na nekom njima znanom terenu, a to je njihov kraj. Pretražuje se sada i selo gde je živeo jedan od počinioca, osumnjičeni S.J. Mi smo spremili i tačnu hronologiju događaja. Možemo sada zajedno da pogledamo, pa ćemo da prokomentarišemo kako... 13 časova i 10 minuta. Majka I došla u Banjsko polje sa decom iz Bora. 13 časova i 22 minuta. Slikala ćerku dok se igra u dvorištu i poslala mužu fotografiju, koja je kasnije kružila društvenim mrežama da bi se dete što pre pronašlo.
13 časova i 41 minut. Majka se vratila sa vodom za dete, primetila da deteta nema i obavestila muža. 13 časova i 45 minuta. Prijavila nestanak ćerke policiji. 13 časova i 50 minuta. Videla beli auto i muško lice pored vozila, Fiat Panda, u kojem su bili osumnjičeni. 13 časova i 52 minuta. Devojčica udarena kolima. Ratomire, primećujemo iz hronologije koliko je zapravo malo vremena prošlo. Mi ovde ne govorimo o kriminalcima, mi ovde govorimo o ljudima koji su do tada vodili normalne živote. Pritom, navedeno je da su bili pod uticajem alkohola. Kako i odakle onda ta brza reakcija i takvo reagovanje? Da, mi ne možemo, da nismo mogli da pronađemo nestalu DI. Tako je, reakcija je bila veoma brza i sa njihove strane, naravno, treba pohvaliti i majku koja je u roku od evo 4 minuta, dakle, prijavila nestanak deteta, jer bile su i te spekulacije u javnosti da je čekala, ne znam, dva sata, tri sata, ne znam koliko. Dakle, evo, iz ovoga se jasno vidi, postupljeno je u skladu apsolutno sa svim nekim pravilima i merama kako treba postupiti, ali upravo i ta konstatacija, ova lica su u 13.52 udarila kolima dete i oni su veoma u kratkom roku dete stavili u gepek i krenuli su putem te divlje deponije, ako je verovati naravno njihovom iskazu. Dakle, brza reakcija, brzo reagovanje i tu jedino možemo da, to je sad naravno više pitanje možda za neke psihologe, da to podvedemo pod neko afektivno delovanje. Oni su verovatno bili svesni da će prvo biti uhvaćeni, da su pod dejstvom alkohola, vozili su službeno vozilo, to je bilo u vreme radnog vremena, dakle, bili su svesni da bi i tekako odgovarali za takvo postupanje i da ne bi se verovatno saznalo da su oni vozili pod dejstvom alkohola i da su bili ko zna gde u vreme radnog vremena. Oni su mahinalno dete stavili u auto i hteli su da uklone trag. Dakle, u ovom momentu mi vidimo da su oni postupali samo u onom pravcu kako bi sebe zaštitili od neke odgovornosti. Dakle, mi ovde vidimo da su oni podredili život povređenog deteta svojim nekim ličnim interesima, da zaštite radna mesta, da ne odgovaraju, da se ne postavlja pitanje gde su bili, šta su radili, zašto su konzumirali alkohol. Dakle, strašno. Oni su u potpunosti sebe stavili iznad života deteta od nepune 2 godine. Pitaćemo naravno i advokata, ali kako bi odgovarali da su postupili po proceduri, da su pozvali pomoć, hitnu pomoć policiju, da su odmah prijavili šta se dogodilo? To bi bilo krivično delo, teško krivično delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja iz člana 297 Krivičnog zakonika Republike Srbije. Naravno, tu je kazna predviđena od 2 do 12 godina u najgorem nekom slučaju, dakle ovom, da kažem, stavu 3, gde se podrazumeva da je nastupila smrt nekog lica, i to bi za njih bila daleko blaža solucija nego ovo što su oni sada uradili. Još ako se dokaže da je dete naknadno lišeno života, to onda zaista može da se okarakteriše kao teško ubijstvo iz člana 114 Krivičnog zakonika Republike Srbije, sa posebno teškom kvalifikacijom iz stava 9, gde se, dakle, predviđa i doživotna kazna zatvora. Da li iz vašeg iskustva negde primarna reakcija ljudi ukoliko dođe do ovakvih slučajeva upravo da razmišljaju o sebi, o tome kako da zaštite sebe, koliko njih zapravo pobegne sa mesta? Mnogo njih pobegne sa mesta i to je, da kažem, jedna veoma česta reakcija, ali veliki broj njih se nakon nekog kraćeg vremena vrati na mesto izvršenja krivičnog dela ili ode do prve policijske stanice i prizna izvršenje. To je možda prvobitni šok o kome razgovaramo. Koji je sa aspekta psihologije u potpunosti negde razumljiv. Svi mi u tom trenutku, taj sistem samoodbrane negde pokušava da zaštiti samog sebe čoveka, onda posle kada proradi razum i kada proradi svest o izvršenom delu, prosto se negde vratimo i priznamo ono što smo učinili. Ovde, nažalost, nije bilo nikakve griže savesti. Čak imamo da se jedan od njih uključio u akciju pronalaženja deteta, a da naravno nije rekao istinu, nego je verovatno upućivao istragu u pogrešnom pravcu. To je jedino logično. A ovaj drugi opet
je odlučio da promijeni mesto nalaženja tela deteta. Dakle, i jedan i drugi su radili u pravcu i daljeg prikrivanja samog izvršenog krivičnog dela. Ne vidimo ni jednog trenutka neko pokajanje i to je naravno otežavajuća okolnost. Kada je otac pitao da li su vidjeli devojčicu, ministar Gašić je rekao da su oni izjavili da nisu vidjeli. To je ta hladnokrvnost o kojoj pričamo. To je ta hladnokrvnost i sebičnost. Oni su, dakle, ajde da kažemo, prva reakcija zaštite sebe, bežanja sa lica mesta bi mogla da bude na neki način i prihvaćena da su oni nakon nekog vremena od sat, dva, tri otišli u policiju i priznali šta su uradili. Ali oni i dalje prikrivaju, evo i dalje ne govorili govore istinu, jer mi i dalje ne znamo gde se telo nalazi. To samo ukazuje na to da oni zapravo nemaju iskrenu želju da se sazna cela istina. I pitanje da li ovo što smo mi sada ovde čuli kao neku zvaničnu verziju, opet to je samo na osnovu njihovog iskaza, na osnovu njihovog priznanja. Kad budemo našli telo deteta, telo će nam dati još puno značajnih informacija. Ono što je šok, spomenuli smo taj prvobitni šok i da mnogo ljudi u stvari ode sa mesta nezgode, odnosno nesreće i onda se vrati ili prijave u policijskoj stanici. Mi ovdje imamo dve osobe koje su postupile isto. Dve osobe koje su se složile da ne postupe po procedurama. Tako je, mi imamo zaista ovdje sa izvršilaštvo i ovdje kod ovog krivičnog dela je jasno da su obojice imali jedan, da kažemo, konsekventan stav, što je posebno strašno, a činjenica je da jedan od njih je ostvaren i kao roditelj, čak ima i unuč. Tako da ta vrsta nepostojanja empatije prema detetu od nepune dve godine je zaista nešto nepojmljivo. Ja prosto se pitam kako neko ko je imao dete, ima dete, ima unuče, možda ti godin, kako je mogao tako postupiti? Zato sam vas i pitala, pošto se radi, ne radi se o dva kriminalca, nego osobama koje su vodile normalne živote. Ratomir, kao što ste rekli, čekamo u stvari i dalje dokaze, to je glavni dokaz, a to je da se pronađe telo devojčice. Tako je, mi bez tela deteta još uvek mnoge informacije nemamo, a i za, da kažemo, okončavanje istrage neophodno je da se telo nađe. To je ono što je najbitnije. Hvala vam najljepše na gostovanju.